Uvek je zanimljivo videti kako se poznate ličnosti snalaze u kuhinji. Moj dvostruki kolega, glumac i TV voditelj je danas gost emisije Gastro Maestro. A ko je to i kako kuva, vidjet ćemo uskoro. I evo ga sada, dobro vidite, dobro poznato TV lice, Srđan Ivanović, moj kolega, dobar dan, dobrodošao. Bolje te našo, Slobo. Ej, Srki, otkud ti u kuvarskoj emisiji? To sad vratno pita i moja žena i moja majka, otac ne pita, ono to nije ni sumnjao da vratno neka greška. Nije, ja sam, možda se malo promenio, ali... A sad ti meni molim te reci, pošto si u kuvarskoj emisiji, kako stvarno kuvaš? Verovo ti ili ne, Slobo, moj dragi, radio sam onomad što bi rekli, kuvar za bebe, 20 epizoda, gdje je prišla komšinica... Sećam se. Prišla komšinica moje žene i kaže, blago vama. Kaže, što? Pa vaš muž, ko moj muž, da? Pa on je kuva. Kaže mi, da li si deci jaje na oko ispražio? Kaže mi, kome ćeš ti da dokažeš to su tamo 20 epizoda snimilo? Tvoj rad u kuhinji se ne snima, moj je snimljen, tako da ovo nosim i ja imam te parnice koju bi ja izgubio. Tako da, čoveče, dragi, danas pravimo zapečeno povrće. Dakle, ono što ću te moliti jeste da iseckaš prvo beli luk, pa onda da iseckaš i ovo na kolutiće, recimo. A ja ću da, u stvari, iseckam za to vreme i ovaj crni luk na kockice. Kaže mi, beli hoćeš na one štapiće ili na kolutiće? Pa, ajde vidim kako ti to radiš, pa ću da vidim da... Pa evo, kolutići su se nametnuli sami. Nametnuli su se sami. E, često gledam ovaj Kazbuk, koji je jedna od naših televizije, jedna od naše tri televizije, i još jedan tvoj projekat u vezi sa decom. Problem Džije se zove. Jest. Jako mi je zanimljivo, zato što prilaziš deci kao odraslim ljudima i pokušavate da rešite pitanja za odrasle. To je jedini pristup. Znači, sve drugo deca provale i neće da se da učestvuju. Ali, kažem, po ideji Gorana Jovanovića, koji je napisao i režirao, on stvarno ima taj njuh, ume da za emisiju dobru. Tako da je zadovoljstvo, deca prepametna. I prosto ne brinem za budućnost i ove zemlje, ni planete. A kako ti je u principu raditi sa decom? Jer ti sad ono kao imaš različitu vrstu dece, imaš one koji su pričljivi i užasno, i onda stavljiš pred kamere i onda začuti. I onda kao, šta sad? Pričaj nešto. Ne, onda ga nahujem, promenim glas i onda govorim kao trbuhozborac. Ne, deca su ovaj... Pa evo, to ti je kao ono... Ne, ova tvoje deca su baš pričljiva. Četvoro ih imaš uvek u emisiji, jel da? Ako poveruju tu priču, nema. Znači, onda samo prosto da ih navodiš i oni razmišljaju, mozak im radi 200 na sat, tako da... A meni su i inspirativnije nego veliki odrasli. Ha, to je vazda bilo. Nekako su mi inspirativnije. E sad, jedino kad bi pitali njih, da li sam ja njima inspirativan, znaš, sad oni meni jesu, ali možda kažu, ali proćelavi s kačketom je odrasli, tako da njih niko nije čuo, tako da, deco, slobodno i vi recite, nemojte da se ovo istručavate. E, a reci mi, molim te, pošto imaš dve devojčice kod kuće. Zvanično. Zvanično dve. Pred kamerama sa decom, znaš, kao potpuno onako jedan da te vode kući, znaš. E sad, kako u stvari vaspitavaš svoje devojčice? Pa evo što deca mogu da te ocrne, to ni žena ne može. Stvarno? Bila je pa priča neka tipa ono kao, neko je rekao kao, jao, blago, Maša, tebi, mili, vaš tata zanimljiv, duhovito, oni kažu, što tako nisi zanimljiv i kući? Znači, ništa. A sad kako ko to čita, čekaj. Više govori o njemu nego... Znači, posao te potpuno ubije, dođeš kod kuće i kao, molim vas samo da... Koji si ti proditelja? Stvarno? Znaš šta, nekad me sramota... Jesi strog? Ne, daleko od toga. Da ne glorifikujem sad, ali nekad mi žao supruge moje. Znaš, oni ljudi imaju radno vreme. Sad ne kažem da je naš posao šalabajzerski, ali... Znaš, oni moraju ujutru da ustanu i 8 sati mora da odrade. Mi imamo dane kad ne radimo ništa. Ali onda imamo dane kad radimo 24 sata. Da radimo, da izginiš. I onda kad ti kažu, ma tebi lako, ti si glumac. Joj, dođi vamo. To prosto više ni ne objašnjavam. Ali, deca koji gledaju sa strane kažu, oni pamte te trenutke kad sam ja nešto kao slobodan. Pa sam mnogo nešto kući, pa nešto ono i kao,
tata bre, koju, znaš, koja se škola uči za to da sedim kući da ono... Eko, deco, nemojte tako. Da, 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 kad mi kažu lako je tebi. Surov, lako je tebi. Dobro, radio si mnogo više na televiziji nego što si radio u pozorištu, mada i u pozorištu si radio neke sjajne predstave i sa Minom Lazarević sad imaš. Evo, to je ono friško, da kažem, 28. oktobra nam izašla ta premijera Ja o meni ili Ja o meni. I ovo mi seckaj, molim te. Hoću. Da te zaposlim. Ovaj... Ja o meni. Tako je. Dobro. Pa ono, komedija... Mina i ti, gde ste to igrali pre korone? To smo igrali u kulturnom centru ili ustanova kulture Vlada Divljan, bivši braća Stamenković. Predivan prostor ovde kod Pančevačkog mosta, odnosno kod hale Pionir. Aha. I stvarno... Jeste, sjajan prostor. Znači, pozorišta nekada se postide kakva je scena, garderoba i sve ono što već ono, i mi tako želimo. Je, da. Tako da, eto, međutim, korona nas je, naravno, kao i sve, malo zaustavila, ali evo, već u februaru krećemo, tako da definitivno uvodim kući i treći obrok za decu. Deco, znači, bit će i večera od februara. Tako da, sad malo ono se stegao kajš, ali... A i sad posle emisije možda nosiš kući šta. Kako bi uživali u tome ako se ono konstantno jeli? Znači, mora malo da osjetiš i kako je kad nema. E, mislim da to može još sitnije. U stvari, ne mora još Dobro. Sitnije. To je to od prilike. I sad sve to stavljamo da se lepo izdinsta. Ja ću dodati ovde još samo malo ulja. I ovaj recept je zaista jako, jako jednostavan. Ovde ti ne treba pameti. Kad kuvaš kod kuće, iako žena kaže da ne kuvaš, verujem da nešto kuvaš, Dobro. Šta je to uglavno? Deca me zovu Čiđa ili Čađa. Čađina kajgana. Čađina kajgana? Sad, dobro. Ima tu neke puno mudrosti, ali nešto mu ja dodam, što Dobro. Deca kažu, tata, nije što si našao stvarno, bre, ovo praviš. I onda nekad grde i, znaš, kao mama, nije ti kao kajgana kod tatina. Ona kaže, jel te nije sramota, čovječe? Kaže, ono, jeste, nemoj da si istraš na tim pitanjima. Užas, ono, baš me sramota. A čekaj, onda to potvrđuje onu tezu da muškarci koji kuvaju iz ljubavi i onda se to oseti u jelu, a žene mučene koje moraju da kuvaju zbog... To su floskule kojim su se naoružali. Trajmo se pametni. Da, da, da. A u stvari, žene su apostoli ovde na ovim prostorima, ulaze u crkvene kalendare za života. Realno jeste Busana, tako. Jelena, realno jeste tako. Tako da, eto. Mada onda kažu imaju one žene koje kao, mislim, prosto moraju da rade kao domaćice, jel, kao kad dođu kući poslovne žene pa su posle domaćice i onda ta jela baš, aj kao da sprčkam nešto da zgotovim pa da vidim, znaš. Ali to kod tebe nije slučaj. Pa nije, zahvaljujući ovim kuhinjama, sad su, znaš, postoje po naseljima i onda ja to fino odem, oni naruče šta hoće i to stvarno uvijek kad se podgreva zamiriše i iz doma Ivanovića kao da se kuva. Tako da, ono, E, dobro. Ja ću ovo sada da začinim sa malo soli i sa malo bibera. Dobro. A mi tu imamo sa strane i vatrostalnu činiju. Evo je. Koju ćemo iskoristiti. Dobro. Podmazat ćeš je, molim te, malo sa puterom. I Evo mi ga puter ovde. Sa ovim, tako je. Dobro. Ne znam koliko je otopljen, malo ću ti ga otopiti u mikrotalasnoj pećnici. Ali, pazi, tu imaš i krompire. Dakle, ovo ćemo da slažemo kao musaku. Stavljamo red krompira, red povrća, red krompira, povrće i od gore sve u stvari zalijemo sa neutralnom pavlakom i sa parmezanom. Mislim da ti je to u redu. Vidi, pošla mi voda na usta već. Nemoj s tobom da mi radiš ovako na našte, što se kaže, na prazan stomak. Na našte. Dobro. A kakav ti je jelovnik u toku dana? Ili stvarno ono kao... Nekakav mi je pritisak u ovim godinama. Stvarno? Pa dobro, ali kako ti kažem, ja ću u krematorijumu da zamirišem. Za razliku od ovih mršavih, tako da oni koji cepče pivu ispred krematorijuma će da kažu, e, ode neko vre, stvarno otvori nam apetit. Tako da, jedem, ne pitam. Ne pitaš, znači, ono, ne baviš se tim da kao ovo je sad zdravo ili nezdravo? A ili... u ovim godinama, kako ti kažem, sulude. Ako do sad nisam to vodio računa, kažem ili ga ono... Ne sve, nego uzmeš malo, zamulješ četkicu i samo mi prosto treba da to bude podmazano puterom. E, Slobo, ti sad ovo, pazi, ovo sad za tebe ekskluziva. Pre akademije, verovo li ne, da? Čika Srki je završio višu medicinsku dijetetičar nutricionista. Ma ti se šali! Pa to je Ma ti se šali! Nema kakvi. Pa čekaj, ja sad tebe mogu da pitam i razne stvari Ali o nutricionizmu. Ali tu se završava naš dijalog, znači tu stajemo, jer to je bilo pre 100 godina. Tako da samo pa se time kao... Pa je ostalo nešto, ništa. A pazi, ja sam... Jesi se ikad bavio tim? To je bilo, da kažem, onako eksperimentalni neki odsek. Dobro. Ja sam ja pre toga završio neku srednju veterinarsku. Dobro. I nisam mogu da upišem ništa drugo. Da kažu, čekaj, on ne može od ovih zdravstvenih struka, može. Ej, ovo, dijetetičar nutricionista. Kažem, izvini, to dijabetičar, ne dijabetičar, dijetetičar. I onda, kad smo mi to provalili, šta je, kažem ti ono, pa danas, na primjer, svi ovi neki fitness instruktori, oni su samouki, pa to sad ono preko interneta. Ali postoji stvarno škola koja se bavi takvim stvarima. Pa sjajno, čekaj da mi ovo ne zagori. Jel mažem i sa strane ili samo dole?
Mažeš i sa strane, da. Dobro. Mislim da je to dovoljna količina, ali samo još malo sa strane zamaži. I onda ćeš da uzmeš ovaj krompir, recimo tri krompira, pošto ovde imamo šest barenih krompira. Dobro. I ono, na ploške i onda poslažeš u stvari... Kao musaka. Tako je, kao musaka. I da bude onako ravnomerno poslagano. Dakle, kuvanje u principu nije mislim, teško. Samo treba zaista voleti i želeti da ovaj... Ja nekako kad kuvam, ja volim da mi se ljudi raduju. E, pa kako? Znaš, da se raduju tome što će da skuvaju. Pa i da ne zavlada one... Kad kuvam, pa kad vidim sve ove moju divnu ekipu, pa kad krene to da jede. Pa to nema lepše radosti. Nema. Pa nema. E, dobro. Ovo je skoro pa gotovo. Gde si ti sa tim? Evo... Lagano, ne moraš to tako tanko. E, kako si ga utanjio? Tu više govori o meni nego... Treba da bude malo deblje da se ne bi raspalo. Gledaj ovako. Da, slaži. Sad slažeš laganica i brzo će ovo da bude gotovo. Što se tiče televizijskih projekata i televizijskih serija, dosta si radio. Radili smo zajedno i Sinđelića. Jeste. Gileta, jel da? Jeste Gileta. Nije... Gane je bio. Ovaj, i nekako, uvek, recimo, mene sad pitaju kao, e, pa kako to sad se baviš televizijom i glumac i ovo ono, pa šta ti je draže? Jel ti možda odbiš to šta ti je draže? Da li je ono voditeljstvo ili gluma? Pa znaš kako, a složit ćeš se verovatno i ti, nije gluma opredelila čoveka za voditeljstvo, jer imaš ljudi koji nemaju školu, a vrhunski to rade kao voditelj, znači to nema veze s tim. Da. Pa ne znam, ono... Sad tu više svako objašnjenje toga ga ono, devalvira. Yes. Tako da bolje biti tajanstven i reći, pa evo, procenite vi da li sam bolji u ovom ili u onom. A kako reaguješ na to kao, e, alo, vi glumci što nama voditeljima uzimate posao i hleb iz ruku. A kako reaguješ na to? Jesi se susretao sa tim? Pa puštim brkovi i pravim se blesa. Pravim se blesa. Pričaš, to je moj brat, on je stvarno nidao čoveka. Klo. I ja mu to, a kao to prebacim da to radi moj brat, to sam ja. Kako ga rekao, nije sramota, rekao, ali evo, ajde, nema veze, rekao, dobro. To više govori o njemu. E, ali čekaj, zar nismo mi u stvari školovani za tu vrstu posla, zato što smo išli na časove dikcije, išli na časove nekog predstavljanja ispred kamera i imamo predispozicije da upravo radimo taj posao. Ali nikom ne branim, i ako nema školu, da se i on bavi time, znači, tako prosto pustite ljude, a nek proceni publika i nešto, brate, što je kvalitetno živeće, što nije neće. Šta Slažeš, tri komada smo rekli i to je to. Je li ovako sve do dole? Jeste. E, idi bre, sve do dole. Dobro si to umuljao. Nije loše. Ja. Nije loše. Ovaj, ajde da malo popravimo samo, pošto mi treba baš bukvalno da bude kao... Mogu da oližem prste? Pa, naravno, ja to sve... Meni to valja se, valja problem. Se. Valja se, valja se. E, sad gledaj. I sad stavljamo polovinu ove smese na sve to. Dobro. Evo ovako, dakle pola smese i onda pola krompira opet stavljamo preko svega ovoga. Gledaj bre, ovo je ozbiljno jelo. ajmo još krompira, dakle stavljaj sad samo malo. U stvari, kako god hoćeš, mislim, to se sve pojede. Meni jednom kažeš, ja sam stati. I on sve zna. Evo, na RTS-u sad ima jedna nova emisija koju vodiš zajedno sa Marijom Veljković. Jeste, sabor narodne muzike. To ti je isto zanimljivo. Pa vada imam tu folklornu faciju, onda kažu, Srki, ti ne možeš da vodiš sad, ne znam, ozbiljnu muziku, klasičnu. Evo, bio si Cojle, tri godine išla, ona, 60 najljepših pesama. Aha. Sad si ovo, a sad su me skinuli, ono, nema šajkača, nema nošnja, nego sam u odelu i s ovom frizuricom dođem kao mlađi brat Edija Rame. To je ta fizionomija, tako da, eto ljudi, nije on, ja sam. Ali je zanimljiva emisija, mislim, neobično mi je bilo da te vidim, nikad nisam, u stvari, jesi ti i agrarne neke emisije si vodio. Kažem ti ono, samo moja supruga kaže, kako ljubim, samo te oni vide to kao nekog seljaka, ja to, pa kažem sve, no, ili si ti lakoverna ili si previše subjektivna, ali to neko neutralno oko gledalca ili nekog urednika televizije, ono kaže, ipak si ti... A čovjek je iz Zemuna. Jesi Zemunac, jesi osjećaš ko Zemunac? Pa pazi, moji su živjeli nekih 10 godina, ali sam prohodao u onom Zemunskom parku, ako je već dovoljno da neko kaže za tebe, jesi prohodao, jesi Zemunac. Zemunac. I a jesi odrastao tamo? Pa nisam, onda smo prešli, kupili smo stan na Petlovom brdu, aha. Onda je neko meni pevac obeležio djetinjstvo. A, dobro, dobro. E, ali, uvek postoji oni zavičaj, ono, odakle su ti roditelji, pa sad, znaš, ono, ti raspusti se provode tamo i verovatno sam tu negde povukao. Povukao, a gde si bio? Pa majka je iz tog Bermudskog trougla, Jagodina, Ćuprija, Paraćin. I odatle, ko se drži dikcije, taj ili nije normalan ili nešto s njim, znaš. Tako nije u redu. A Ćaletova, pa familija, ona je opština Vladimirci, selo Pejnović, blizu manastira Kaone, to je pa onda drugi jedan mentalitet. Aha. Tako da, spoj toga, evo, ovaj mutant
zvani Srki Ivanović iz toga, iz Niko, tako da, eto. Ali negde, evo, da se vratimo i na ćerke, mislim, nekako mi je lepše kada imaš gde da pobegneš u prirodu i tako dalje. I mislim da deca bolje odrastaju ako recimo, letnje raspuste provode sa bakama i dekama na selu. Yes. Mislim, nauče mnogo, jer, evo, recimo, jedna moja prijateljica došla je, mislim da je čak iz Jagodine došla, u Beograd, Mirijevo, da predaje, da bude učiteljica. I oni kažu, deca kažu da nisu, samo dvoje njih od 30 je bilo na selu nekada. I ne znaju šta je pastir. Prvo sve, pazi sad ove generacije, to su već oba roditelja iz Beograda. Ljudi, meni to nije baš normalno. Strašno. Strašno. Hendikep, stvarno. E sad, nisu to osetili, pa ne može da kažu da mu nedostaje. Ali ko je to doživeo, video, znaš, prosto... Da. Kako se tebi sviđa ovo? Ovo? Sva čula uživaju. Sva čula uživaju. Ukusa koja će tek da overi ovo na kraju. Ovo ćemo da samo još malo zasolimo, ali jako malo, pošto stavljamo od gore i parmezan koji će lepo da se zapeče. Pijem lekove za pritisak, tako da slobodno možeš da... Uf, malo smo pretarali sa ovim, ali nema veze. I sad stavljamo parmezan od gore. Dosta parmezana i ovo sad ide da se gratinira, da se zapeče još nekih... 15-ak minuta da dobije lepu žutu koricu od gore. Stvarno brzo bre ovo ide. I evo ga, završili smo. Srki, evo gledaj ovako, ovo ide 180 stepeni, 15 minuta u rernu, a ti i ja smo spremni da se malo igramo, da te pitam neka pitanja. Pa ajde sad, baš nisu bezobrazna neka, nisu. Pa vidjet ćemo. Ajde. Najomiljenije jelo ikada? Škembići. Ali tu su onda i pihtije, kavurmo da ne ubacujemo. Škembići. Šta nikada ne bi probao? Ne bi probao kredu i sunđer na kosom. Teško se vari. Kada bi morao, pre bi se odrekao čokolade ili kafe? Kafe. Slano ili slatko? Slano i pritisak moj govori o tome. Kako izgleda kad Srđan napravi romantičnu večeru? Izgori zavesa. Kako započinješ dan? Zevanjem i malom nuždom. Šta si poslednje pojeo? Muvu neku u letu, ali ne zbog gladi, nego prosto zevam. Šta označava kuvarski termin konkase? To je stara sečuanska, ali vučena jug sečuana i zato i hoću da objasnim, jer to ljudi stalno govore u nekom prirodnom, ono, žargonska reč, ali... Ne znaju konkretno šta znači. To je kad nije mnogo, nego je više od ozdo, a može da povuče. Navedi pet namirnica koje uvek imaš u frižideru. Beli luk, paprike, da bi bile belolučane, raso u sezoni, kefir i urnu kulturu ako moram da nosim na jedan predlet. Kada najviše jedeš? Kad sam nervozan. Omiljeno piće? Vas. Brzi kolač u čaši ili ti BK uč? BK uč je sledeći recept koji pripremamo. Ja sam Srki pokazao prvi recept, gratinirano povrće, zapečeno povrće, a on meni sad pokazuje kolač u čaši. Srle, imamo ovde svašta, imamo svašta nešto. Imamo tu i neke afrodizijake, oreh, urma, takozvana... Kokosovo ulje. Kokosovo ulje, da. Med. Ovo je ova žica strugana za ribanje šerpi. To je inače čija semenka koju smo potopili. Neko to zove čija semenka. I ovo je, da kažemo, voće, šumsko voće. Jagode, borovnice. Dobro. Dobro. Maline. I šta sad radimo sa svim ovim? Ništa, ja sam taj recept doneo, tebi sam to lepo objasnio i sad te testiram. Da si ti zapamtio to. Otvori da im kako. Ajde, znači idemo sad u blender. Šta ide u blender, Slob? Ajde. Evo ovako, ide u blender kora, jel tako? Mora pa kako. U stvari ono što prvo radimo jeste kora ovde, jel? Tako je. Dobro. Dakle, stavljamo orahe. To je takozvana baza, osnova, na to se nadgradnja radi. I ove sveže urme koje koristi. Ove su genijalne. Jesu. Jedeš sveđe urme? I čak ono, kažem, ne volim one nebodene na štapić. Ne! Ne. Nego ona kutija. Zato što su one ušećerene, a ove su bukvalno savršene. Tako je. E, gledaj sad.
I stavljamo kokosovo ulje unutra, tako to si rekao. Mora, mora. I za svaki slučaj ovde imamo nešto malo mleka, ako neće da se dobro umuti, pa da potpomognemo mućenje. Ali mislim da hoće. Ali mislim da je ovo sasvim u redu. Fino, fino. Ispušta ulje i orah, tako da sve će to fino da se... Da. A u stvari, ovo kad bi pojačao količinu svega ovoga, ti možda napraviš tortu veliku od ovoga. Ne samo tortu, mogu i ovi sitni grobljanski kolači koji se iznose na 40 dana i na pola godine. Zavisno sad ono, znači kako je prosto svetkovina na groblju. Jo, majko mi. Evo ga, Srle. Odlično. Ja mislim da je gotovo. Superiška. I sad stavljamo ovde sve u čašu. To je takozvani... Kao donji deo, kao korica. A da, i ovo će se u stvari stvrdnuti malo posle zbog kokosovog ulja, tako da je ovo idealno za torte. Ovo je, u stvari, ovo ti je dobar recept. Čoveče. Ej, šta radi glumac kad ne radi ništa? Molim te, to me uvek interesuje. Evo ja recimo, idem kao sumanut u teretanu, čitam neke knjige, non stop sam na Instagramu. Znači, katastrofa. Ne, to što i lečim to vidi, depresiju. Ne. Depresiju lečim ne teretanom, malo sam kilav za teretanu, ali šetam. Pričam sam sa sobom, to mi je bolje nego Demetrin. Šta li se, stvarno pričam sam pričam, sa sobom? Ljudi mi odgovaraju. Čekaj, a šta ti mi za... Ne, rekao, ne vama, ja to pričam ovako. Rekao, meni kaže, ne vama, svaka čast. Tako da, to mi je terapija. Znači, samo šetaš, jel da? I pričam. Da. Čak, ne mogu da me prate, ono, imam jedan tempo onako ubitačan. Da, da. Tako da, volim sam da šetam. Čak mi smeta društvo. Da, i onda kad kažu, glumački posao je težak. U stvari, najteže je to čekanje. Tako je. Najteže je čekanje. Beketovska atmosfera, čekaš. I... Da te se neko seti da ti da neku ulogu. Ne, i to da budeš biran, kao na sajmu stoke. Ovo grlo hoću, ovo neću. Jao, jeste, da. Jeste upravo tako, kao na sajmu stoke. Tako je. Vidiš ti to? Ne, ima kako se, mislim, a? I prepoznamo se svi u tome, pa ne vredi to. I prepoznamo se. Sad bih ja krenuo još neke teme, ali bolje ne, nije za televiziju. Da baci. Ne. Ovo što je bitno sada da radimo jeste da u stvari mešamo čija semenke koje smo potopili preko noći zajedno sa šumskim voćem koje smo malo naseckali ako je prekrupno, ali ovo je sasvim u redu. I sad punimo čaj. E, a nismo stavili med. Ovde ide med, jel? Može. Ima i voće svoj šećer, ali med je med. Pa med je med. Da. A ti kao nutricionista i stručnjak za nutricionizam ti preporučuješ šta od šećera? Od šećera, šećer u kocke. Pa moči, pa uživaj. U moči? Pa jest. Joj, se sećaš toga, u stvari da, to smo umakli kao klinci stalno u kafu, kao otmeš mami kafu. Kao ne pijem, ali mogu da brcnem. A samo da brcnem. Ajde, brcni crko da Bog da i onda to prosto krene tako da, tako se djeci navuku na kafu prosto. Ej, evo tebi sad jedna šolja i puni je sa ovim, a ja ću da punim... To je takozvani temelj. Tako je, temelj. Mora osnova da bude, evo, i to sve fino, evo. I evo ga ti ovo od gore. Više, to je sad spremno. Vidi ga kako izgleda. U stvari, ovo je vrhunski za doručak. Ma bre, i užina. Nutritivno odličan. Mislim, ti kao stručnjak znaš. Ti pred teretanu, ovo, ne vataj se tamo za, ne znam, pržiš nešto i on to je prejako. Ja znam da je u stvari čija, u stvari, prepuna proteina. Tako da ona je zaista korisna namirnica. Stigli smo i do brzinskog trećeg recepta, pašteta od kikirike u pitanju, Srki je pored mene. I Srki, pazi ovako, pašteta je zaista jako zanimljiva, ja ću te zamoliti da ove kuvane škuvanu šargarepu i krompir malo, da bismo pomogli secku. A ja ću da stavim ovaj pečeni kikiriki ovde u ovaj procesor, food procesor kako ga zovu, i da prvo i za sam početak malo to sve izmeljem. Hmm.
I evo ga, nakon što sam samleo ovo lagano, dodaću malo maslinovog ulja unutra, jer hoću da napravim nešto što je slično kao puteru od kikiriki, ali nećemo ići do te mere. Džubre. I evo ga kako izgleda. Dakle, tako treba da izgleda taj samleveni kikiriki. I sad te molim da stručnim potezima prebaciš sve to unutra. Ovo. I da završavamo, da. Možda neće trebati sve, ali daj ono pola šargarepe, pola krompira. Da bude šareno. Da, a u sve to ja dodajem i malo belog luka, jedno dva čena. Ne može da škodi. Ne može da škodi i... Dodaću i senfa, recimo kašikicu ili dve. I naravno dva osnovna začina, so i biber. Malo soli, malo bibera. E, reci mi, kad nas očekuju nove epizode Problemdžija na Kazbuka televiziji? Pa evo, Goran Jovanović, idejni tvorac tog igrokaza, 5. mart da se okupimo, da snimamo i čim se to snimi, već prve će da krenu u etat. O, pa dobro, lepo. Znači, krećete uskoro. Da, u nove radne pobjede. Dobro. Je li imaš neke nove varijante, neke nove poslove, nešto što ti je na... A pazi, nešto, ono da ne malerišemo, ima nešto u planu. To glumci ne voli da pričaju. Bolje nemoj. Bolje nemoj. Čuju ovi što... Ako se pojavi, ako se ne pojavi, kaže lagao. Bolje onda. Ćutimo i čekamo. Srki, drži malo ovo dugme, a ja idem da proverim šta se dešava sa zapečenim povrćem. Oh, oh, oh. Pa lutka! Vidi ga kako je ispalo. Savršeno, sad ću da ti pokažem. Pogledaj kako je ispalo. Čudo. A? Što bi rekli moji jagodinci, mrtva usta da jedu. Ko li je to smislio? A to je kao vrhunac nečega ono kao što je dobro. Dodaću malo još maslinovog ulja da bi se lakše samlelo. I još malo mutiš. Ja mislim, Srki, da je to u redu sada. Ja mislim. Ajde, vidimo kako je ispalo. Pa šteta. Ojo! Izvolite kašiku jednu ako želiš da probaš. Pa šteta bi bilo da se ne proba. Pa šteta, pa šteta. Rekao bi Mićko Ljubičić. Ajde. Ajde, vidimo kakva je. Imamo brioš hleb, lep. Evo sad ćemo da odjavlje. Opa. Zanimljiva je. Vrlo. Slobo. A? Kad umrem, ti ćeš catering da mi praviš, molim. Joj, majko mila. Da ne pišemo testamentu, ali smatraj se pozvani. A meni se stvarno sviđa. Krckava je, lepa je. Znaš, deluje mi kao neke slavske obogaćene salate. I s godinama sam željen ovih lakših obroka. Da ne bude ono masno. Tako je. Tako je. Fino, možeš da... Svaka čast. E, idemo odmah da se odjavljujemo, idemo da vidimo i namirnice za ovaj treći recept, pa da se pozdravljamo sa našim današnjim gostom. Evo ga još jedan hrabar gost u emisiji Gastro Maestro. Pet namirnica, zavezane oči. Šta hoćeš prvo da ti dam? Da budemo blagonakloni ili ne? Šta? Obzirom da sam na probioticima, mogu da jedem sve. Može sve. Ajde onda prvo ovo. Navodim ti ruku, možeš da probaš prvo ovo. Ajde vidimo šta je to. Da. Ovo? Da. Pa ovo je... Ti bi rekao? Žalfija. Ali jeste biljka. Kakvog ti ukusa? Žalfijastog.
Žalpijastog? Pa ne bih rekao, ali recimo suši, da je... Ne suši se u principu... Tako se i koristi u ovom... Da, ali možda ga stavljaš u saksiju kod kuće pa da ti ukrašava prozore, da... Neko jestivo... Cveće! Cveće! Pogodio! E, evo ga sad sledeća namirnica. Ovo ti je na kašičici i probaj da pogodiš usta ako možeš. E, a si stavio već? Jesam, stavljeno je sve. Idem te usta. Sad lagano. Ideš, duje. A? Majonez, ne senf sa renom. Senf, običan senf. Običan senf. Običan senf. Ajmo sad sledeća kašikica. Daj mi ruku. Evo ga. Evo ga, evo ga. Rena ide neki šerbet, a? Nešto slatko. Znaš šta ti liči? Čili. Dobro. Začilio si ga? Začilio, nego šta, dobro. Ako progorim dole, da ne uneredim stolicu, nema veze, dobro. Imaš probiotike, si pio, to je u redu. Tabasku sos je u pitanju. Evo ga sad ovo. Evo isto nešto, da. Koštunjavi neki. Omljenje. Obično ga utrljam u kosu, ali može i da se jede. Beli luk. Beli luk. Nemaš problem sa belim lukom, sve ti je to u redu, jel da? Utrljavaš to u kosu dok sam imao kosu. A kad pokisneš i uđeš u autobus, to je isparavanje. Znači, ljudi kažu, ljudi, šta je ovo, ko je ovo? I ti se, ono, i ti se čudiš prosto, ali ti si izvod kosu. Evo, već kreće isparavanje. Evo ga. Imam ovde i nešto... Ona teče gde se drže zubi, ono, kad se noće. To uvek do legne nekako. Čekaj, sam potrepljen isto? Jesi, to je to. A, neko je vino. Ajmo. E, vino, u principu vinu, dobar si. I na miris si osetio da je vino. Jesi, pa to jeste. Bakus, Bog je uz mene. Ne daš nešto, si se teško odrekao od ovog vina. U, lepo je. Piješ, ineš, ne piješ? Pa u samoodbrani. U, svaka ti čast. Ništa, idemo lepo da se oproštamo od našeg gosta. I doveli smo i ovu emisiju do kraja, napravili smo tri fantastična recepta i evo vidite ovde kod nas na stolu, napravili smo paštetu od kikirikija, dakle zapečeno povrće i brzi kolač u čaši. I nekako od svega ovoga, pošto ovo ne znam kako je, jedva čekam da probamo, da završimo emisiju i da probamo. Jesi zadovoljan kako smo mi to sve spremili? A ono kao minuli rad, lepo se i slika i izgleda i sva čula, stvarno. Jeste, i miriše sve. Ne možda osjetite, miriše. I miriše sve i rekao si da nisi ništa jeo od jutros, tako da si ti sad spreman da slistimo sve ovo. Da će da slistimo, nego će da usisamo sve ovo. Usisamo. Za sam kraj, da samo ponovimo još gde ljudi ovog divnog čoveka mogu da vide i kada. Ako ste naručili krečenje i ovo... Ja sam taj, dolazim u petak, a za pozorišne predstave, evo, radujemo, sad krenula i vakcinacija, tako da Bože zdravlja, nadam se da ćemo to... Uskoro, sa Minom Lazarević. Minom Lazarević. Vlada Divljan, je li tako centar? Tu smo izašli s premijerom, a sad ćemo malo da se otisnemo, pa ćemo da igramo po Srbiji. Bože zdravlje. Pa hvala Bogu, to je odlično. Tako da, ono što sam obećao deci, treći obrok, to stoji. Od 1. marta mi kreće i rad sa studentima, asistent sam Irfanu Mensuru na Akademiji umetnosti. To me onako raduje, deca su divna, mlada, talentovna. I moram da te obožavaju. Pa dobro, sad to će da pitaš njih. Tako da u tim nekim memoarima će ili oni ili ja to objaviti. Tako da, eto, to je radost i naravno nastavljamo da radimo ovo naše problemđe na Kazbuci, tako da i tome se radujem. Šta više čovjek da poželi? Ništa, da ti ja poželim, da se mi sad dobro najedemo posle ove emisije, to mi je jedina želja za sada. Kojim redom krećemo? Sa leva na desno ili... Kako god, čekaj, ja ću da uvatim prvo ovo, a ti vataj krivinu i zavljaju. Da uvatim i ja da se ne uvate kamermani, a ovo ćemo da prsno, tako da hvala ti još jedno. Hvala tebi, druže, divni, hvala i vama što ste nas pratili. Aj sad da idem po kašike pa da jedemo. Ajde.